Dobrodošli na epizod, sljedem se, najem se živ, ja, najem se živ. Nam predlajem, ja sam Abe i igramo na mapi Far 72. Uzu sam FNS koji ne znam da koristim, ne? Evi ga. Zla da niko nije pokupio ovaj čest. Ej, možda čujete. A što dobijam se sve stvari koje ne znam da koristim? Možda čujete kako nešto zuji ili kako ja klikćem mišem. To je zato što snimam zvuk sa telefonom. Da. Trebalo sam izakrastati na jednu sort pro. Tako onda se vratim dole, ali prvo ću pokupiti tier 2. Znači full iron sam. Tako. Znači kupite tier catcher. Zašto mi ne treba ništa iz njih. Kaj treba mi strela? Najvjerojatno ćete čuti zvuk ovaj. Sa zvučem kao lijeviga. Pa telefon, šta ću ja? Ajde da krasim jedan sort. Tako. Ne znam šta da pričam. Gebot koje frame rate. Nisam ušao u Minecraft mjesec dana i... Mjesec dana imam frame rate. O bože. O bože. Idemo dalje. Snijem neka 3 minuta prilike. Da vidimo. Ovo niko nije pokupio. Idemo gore. Još 600 nam se ostalo. Ništa da radi. Tako. Ovoc, šta mi nije trebalo. Dve strele imam. Ne da imam. Još jedan treba da imam. Da bi išli do meč. Čujem mi se sve da ne... Znači ovo je prvi put danas pokušavam da snijem. I nisam snijao sa komentarijem. Ima dosta vremena, pa i komentar mi je i onda bio ujebem ti sunce. Bože me je. Beži, nema njegu izmati.
Velika je bo sebe. Aha, vi se s tim ovo. Je bo vas otac. I to je bilo to u ovoj epizodi. Ako vam se svidalo, like, share, subscribe, biti se na kanal. Pozdrav.